Danas izgleda kafanski, držim klub u Savamali i super mi je, to mi je, to sviram pomalo i tako. Povukao ste muzičke karijere? I, pa slučajno, nisam to svesno uradio. Počeo sam da držim slučajno jedan kafić i to je krenulo kao zezanje drugar i ja, da imamo mesto za naše drugare. Onda se pojavio drugi, pa sada već treći koji je već ozbiljniji klub i shvatio sam da mi je neisplativo da mi je mnogo bolje da sam u svemu tome, a da mi muzika bude nešto sekundarno, jer muzika, mislim, ne zaslužuje otaljavanje, a to posle nekog vremena ozbiljnog tezgaranja počne da se dešava, bukvalno, da otaljavaš stvari. Je krivo što je cijela ta vaša ekipa neki način, kažemo, raspala? Pa dobro, nismo, nije istina. Evo, bio sam sad skoro na svadbi Ane Bebić, Vukašina viđam često, Nikola je dobro u Americi, nekad se čujemo preko ovih društvenih mreža i raznih gluposti. Evo, Milica moja radi Danijelov nastup, Danijela Pavlovića, tako da tu smo mi, držimo se i dalje. Nisam se vratio, samo sam svratio. Evo te na Bioviziji. Kako su ti sećanje vežu za Bioviziju? Pa znaš šta je fora najveća, što posljednja Beovizija u Sava centru je bila Beovizija na kojoj sam ja učestvovao i bio drugi, tako da, pa ne, super, divna sećanja, baš pozitivno u svakom slučaju. Baš mi je ono super što sam tu, ono, ima dosta iste ekipe, dosta sličnih ljudi, naročito vezano za organizaciju i tako to.